Svi su se ovo ne pričamo o ovom. Recimo da je sam jebote. Od 11 ljudi, jedan iz Južne Amerike, jedan iz Afrike, jedan iz Azije. Ostalih 8 su iz Engleske, Velsa i ovoga. I oni ne daju, oni su izmislili fudbal i ne daju da se mnogo meni upravi, što mi nam je govor. Vere. Ali, brate, Partizan dobio, ali oni da sve imaju bilo što. Oni pusti, brate, šampionat, neki da se igra tako i kaže, vidi ovo, ima golova, neki ti kucaju. Jesmo, obično, da. Oni, kažem ti, ste čelnički. Samo molim te, pa to
Petro, uzmi ti Đilasa! Offside! Offside! Bravo, sudija! Offside! Offside! Bele je rekao offside, ovo je jedan poti rudom, a onda posle sudija muske kaže ovo. Kako je bilo što je bilo što je bilo što je bilo što je bilo. Čisti iz prve. Bravo mali naša, bravo. Evo je, evo je. To je dobro, bravo. Dobro, dobro. Čisti!
Bravo! Izlazi, izlazi. Daj mi čovjek.
Bravo, Gale! Opet se vozi na pokoj. Opet se vozi na pokoj. Opet se vozi na pokoj. Ispred, bravo. Sve su glavno. Čujem se. Radnički Obrenovac kod nas. Stigne, stigne, još nema vizu se pravi. Važi, ništa, onda očućem se sve posljedno. Tamo ono se vidi. Tamo ono se vidi. Ja sam mali, ma prosto. Prošao i izašao, pa su izgubili 5-1. Znači sutra od 2 popodne, da ne dođe u se uvijek sredo.